Ili Lorena, tako nešto. Znači, mnogo, znači, to je neka čudna mala imena. Mislim, retka. Ali Ela mi je savršena, savršena. Ja bih voljela da se zovem Ela. Mislim, Ela je kao nadimak više, ali... Mislim, i ni ne nadimak. Te neka dadne ime Ena. Pa dobro, Ena je lepa, stvarno je lepa. Blokiraju blesinke, ma ne mogu stvarno da se baziram na njih. Stvarno me ne zanimaju. Šta? Znaš što bih još rekla? Ti Luna imate prelepa imena. Pa da. Mislim, meni je prelepa ime Luna, iskreno. Prelepa. I jako retko i... A Nina meni baš stoji. Baš, ne znam, ne bi nikad mijenjala. Nina, top ti stoji Duksa. Ljudi, manite se Duksa, više šta vam je. Kao da je od Kim Duksa, ne... Spijac. Kako ti se zove mlađa sestra? Blankica. Kako si? Okej. Okay. Možeš li room tour? Sad? Ne. Sad ne. Zato što mi je bukvalno pretrpano stvarima cijela soba. Jesi li puhala usne? Da. Puhala sam usne. Bože, mama, prosti više majke, baš te bolesti. Ćao, Nikolina. Ja mislim da se tako, da te znam. Mislim, ne znam te, ali kao, znam te. Da li je to nova soba? Da. Mislim, nije nova soba, nego smo mi renovirali, pa kao nova je. Da li bi išta radila na sebi estetskih korekcija? Estetskih korekcija? Ne. Ne. Iskreno, ja imam cilj da budem ceo život natural girl. Mislim, to mi je iskreno cilj. Da li ću raditi nešto, ne znam, nikad ne reci nikad, ali stvarno nemam, trenutno uopšte nemam kao neku želju nikad da radim.